Majke dobiju uputstvo, je tako, da treba da doje svoje dete na oko 3 sata. Naravno, to možda bude i malo manje ili malo više, ali da je to neka fiziologija, je tako, i da tako bi trebalo bebu hraniti od početka. I kako idemo stariji, mi to izgubimo. Prvo izgubi valjda majka ili život, ili te smo ovde, te smo u šetnji, pa ne možemo, onda krenemo u školu, pa ne može, sad veliki odmor nije na 3 sata, pa ručak mama nije skuvala. U to vreme kad je 3 sata, onda mi počnemo da, jel tako, radimo, onda imamo svoju decu i tako nekako se taj začarani krug samo vrti. Treba da se vratimo osnovnoj nekoj biologiji i fiziologiji. Da jedemo na 3 sata. 3 do 4 sata. Sad, ozbiljno. Tako je. Usled ovih sad svih bolesti i sve bolesnijoj populaciji, nažalost, u kojoj mi živimo i u ovom stresnom životu, možemo to organizovati i na 4 sata. Današnja tema, zašto ne mršavimo kada malo jedemo, pretpostavljam da će imati veliki broj zainteresovanih i pokušat ćemo da objasnimo taj neki fenomen. Hajde da kažemo da sam i ja jedna od tih koji se stalno pita zbog čega kilogrami ne idu dole. To će nam sve objasniti docent dr. Branislava Teofilović. Ona je specijalista nutricionizma. Dobrodošla i hvala ti što si se odazvala pozivu. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Kako ti se čini tema? Zašto ne mršavimo kada malo jedemo? Vrlo aktuelna, vrlo interesantna i nekako sve popularnija među kako, pa da kažem, i adolescentima, tako i ženama u nekom, da kažemo, reproduktivnom periodu, a i u ženama koje su u perimenopauzi ili u menopauzi. Da li postoji objašnjenje medicinsko, kako god, fiziološko? Postoji. Značajno objašnjenje postoji. Ajde krenemo od nekog početka. Znači, mi smo stvoreni i kad smo po rođenju, je tako, rođeni, savjetovani smo da se hranimo na 3 sata. Znači, majke dobiju uputstvo, je tako, da treba da doje svoje dete na oko 3 sata. Naravno, to možda bude i malo manje ili malo više, ali da je to neka fiziologija, je tako, i da tako bi trebalo bebu hraniti od početka. I kako idemo stariji, mi to izgubimo. Prvo izgubi valjda majka ili život, ili te smo ovde, te smo u šetnji, pa ne možemo, onda krenemo u školu, pa ne može, sad veliki odmor nije na 3 sata, pa ručak mama nije skuvala. U to vreme kad je 3 sata, onda mi počnemo da, jel tako, radimo, onda imamo svoju decu i tako nekako se taj začarani krug samo vrti. Treba da se vratimo osnovnoj nekoj biologiji i fiziologiji. Da jedemo na 3 sata. 3 do 4 sata. Sad, ozbiljno. Tako je. Usled ovih sad svih bolesti i sve bolesnijoj populaciji, nažalost, u kojoj mi živimo i u ovom stresnom životu, možemo to organizovati i na 4 sata. Da se malo i organi odmore, da taj pankreas miruje, da stvarno se odmori, da može ponovo kroz ta 3-4 sata da se aktivira, ali da, treba da imamo više manjih obroka u toku dana. I treba da napravimo pauzu između poslednjeg zalogaja uveče i prvog zalogaja ujutru, da to bude nekih okvirno, da kažemo, barem 12 sati ako smo zdravi, ili čak ako imamo neku malu metaboličku bolest ili neki poremećaj. Zašto? Zato što u tih 12 sati ne dolazi do one čuvene autofagije, znači ne kreće telo samo sebe da jede i da nekako, da kažemo, otklanja sve bagove koje ima telo, ali je dovoljno vremena da se telo regeneriše, da se vrati u neki balans sutra ujutru i da jednostavno možemo i te naše hormone i lučenje enzima da izbalansiramo i da dovedemo u ritam. Kako bi to u realnosti, recimo, trebalo da izgleda? Idealno bi bilo da ležemo u 10 i da spavamo tih 8 sati, znači da ustajemo u 6. Znači, to nam je tih nekih 8 sati sna i opet možemo da organizujemo da nam obroci budu u tom periodu od 16 sati koje nam je ostalo u toku dana. Zašto da ležemo u 10? Zato što se prvo luči hormon rasta, koji nam je jako važan za normalno funkcionisanje organizma, ne samo u periodu rasta i razvoja dok smo deca, to nam treba i kasnije, i u adolescenciji i u odraslom dobu. Nakon toga ide onaj čuveni melatonin. Melatonin je strašno jak antioksidans koji upravo sve te, kao što sam pomenula, bagove, odnosno sve nečistoće, rđu, koju smo mi tokom dana ili prethodnog dana ili nedelje, stresove imali,
taj melatonin tokom tih par sati lučenja, on lepo sve to očisti i naše telo spremi za sutrašnji dan. Zato je važno legati pre ponoći, zato je važno ne učiti ili ne raditi do 1, 2, 3 ujutru, jer mi kad smo u tom nekom raskoraku i kada nemamo normalan san, mi ne možemo obezbediti normalno lučenje melatonina. Samim tim sutra ćemo ustati umorniji, nedovoljno očišćeni da kažemo, i onda ulazimo u taj začarani krug. Tako je. Trebalo bi recimo u prva 2 sata organizovati doručak. Recimo nek to bude između 7 i 8, ako smo ustali u 6. I onda na 3 do 4 sata imati 3 glavna obroka, doručak, ručak, večeru i 1 do 2 užine. Zavisi da li imamo problema sa viškom kilograma ili treba možda da se ugojimo. Da li imamo neku metaboličku bolest, neki poremećaj na nivou pankreasa, insulinska rezistencija, da li imamo masnu jetru. Znači to sad je, da kažem, individualno i na taj način organizovati nekako dan. Sad, znači toliko pitanja imam, samo mi se u glavi roje. Ako jedemo 3 glavna obroka i 2 užine, a imamo višak kilograma, kako onda ti kilogrami padaju? Dakle, mi smo počeli temu od toga manje jedem, a kilogrami ne padaju, a onda ti kažeš treba da jedemo na 3-4 sata. Tako je, upravo zbog toga. Zato što mi time što vaspitavamo naš organizam kada će dobiti hranu i u kom periodu mi njega hranimo, mi njemu dajemo sigurnost, on zna kad će dobiti, nije u nekoj neizvesnosti, hoće li ona mene nahraniti, hoće li uzeti nešto ili ću dobiti neku pekaru, neku kiflu, nešto, pa će da mi skoči insulin. Znači, znamo tačno kada ćemo uzeti hranu, telo je sigurno, bezbedno, nema potrebu da štedi, nema potrebu da skladišti masti i nema potrebe da usporava metabolizam. Vi ako jedete malo, ne uobročeni ste, znači nema reda, nema nekog rasporeda, telo automatski ulazi u režim štednje. Telo je jedan savršen sistem koji ne da da se izađe iz balansa i ne da mu neko pokvari tu njegovu homeostazu, ravnotežu u kojoj se nalazi i sve će uraditi samo da ga niko ne poremeti. Znači ući će u režim održavanja, odnosno skladištenja, usporit će se, automatski se vi manje krećete jer nema energije unutrašnje koja vas pokreće da idete, da šetate, da provodite vreme, nego je to sve tako malo usporenije jer je u režimu štednje. I upravo zbog toga jedem malo, mislim malo kalorije unosim i tačno je to, vi jeste u nekom kalorijskom deficitu, ali telo vam nije u onom režimu koje bi moglo da to troši. Telo to ne razume? Ne koristi, tako ne koristi tu restrikciju zato što je ono samo ušlo u fazu štednje jer ne zna kada ćete mu dati da jede i koliko ćete mu dati da jede. Ako njemu date nešto na šačicu i to je jako malo, ono kaže ja ne mogu da preživim, moram onda da preduzmem sve što mi treba, mora srce uvek da radi, mora mozak uvek da radi. Glukoza mora da dolazi do mozga, jer moramo da razmišljamo, moramo da funkcionišemo u toku dana, moramo da dišemo, mora jetra da nam radi, mora pankreas da nam radi, moraju creva da nam rade. Znači, to su sve fiziološke stvari koje moraju da rade, ali se tako dugoročno smanjuje taj bazalni metabolizam, znači količina kalorija koja je potrebna za osnovne funkcije u fazi mirovanja. I vi kad smanjite bazalni metabolizam, smanjuje se, kao što sam rekla, posledično i želja za nekom fizičkom aktivnošću, vi ulazite bukvalno u neku hibernaciju, kao medvedi. I kao što smo mi nekad živeli da smo zimi mnogo sporiji, mnogo više budemo unutra kod kuće, mnogo više mirujemo, a leti smo onda stalno u prirodi. I evolutivno je to tako i napravljeno, da mi leti imamo obilje hrane koja nam je dostupna i koju možemo da unesemo, a zimi je to neka štednja. Ali kako smo u ovom novijem vremenu, nama je dostupno sve i leti i zimi, jel tako? I mi ne ulazimo jednostavno u taj režim i zato dolazi do te insulinske rezistencije, zato što nam je sve dostupno, zato što unesemo hranu visokog glikemijskog indeksa ili se stvara taj visoki glikemijski odgovor, što znači da se jako mnogo izluči insulina odjednom, koji ostaje u krvi, to je ta insulinska rezistencija, a posledično, ako se to dugo dešava, dolazi do toga da telo postane rezistentno, otporno na taj insulin i jednostavno previše mu je i kaže ne, ja neću. Onda pankreas još više luči insulina i tu ulazimo u taj začarani krug. Joj, dobro. Dakle,
Šta onda treba jesti? Hajde, daj nam jedan jelovnik. Dakle, šta treba da sačinjavaju ta 3 glavna obroka i te 2 užine? Evo ovako, doručak mogu da budu jaja. To je nekako, svi najviše vole da jedu jaja, znači može da se napravi omlet od 2-3 jajeta, zavisi kog ste pola, uzrasta, koliko kome treba energije tokom dana. A ako imamo recimo problem sa dislipidemijama, znači sa povećanim masnoćama ili imamo prekomernu telesnu težinu ili želimo značajnije da unapredimo mišićnu masu, a smanjimo masnoće, možemo da napravimo omlet recimo od 1 jajeta i 2-3-4 belanceta, znači da bude više proteinski. Taj omlet može da bude s nekom integralnom tortiljom, može da bude s integralnim hlebom, može da se doda avokado, može da se dodaju čija semenke čak u taj omlet. Naravno gomila salate, ja uvek kažem, ko šta radi salatu uvek gde god možete. Da li će biti zelena salata, matovilac, kupus, paradajz, krastavac, paprika, rendanac, cvekla, šargarepa. Zaista salata je nešto što može da se jede, što bi rekli, u neograničenim količinama. Znači samo jaja i 1 parče tog hleba. Recimo, ja da kažem pacijentima koji dođu da žele restriktivni režim, odnosno da žele upravo da postignu to da se smanje masti, da se smanji telesna težina, ne kombinujem životinjske proteine. Znači, ne kombinujem jaja sa sirom ili jaja sa mesom ili jaja sa tunjevinom. Znači, životinjske proteine, jaja, riba, mlečni proizvodi i meso ne kombinujem. Svako ide po nosob. Svako ide po nosob. Ne u istom danu, mogu biti u istom danu, ali se ne kombinuju u istom obroku. To je bitno. Znači, treba da se jedu svi proteini. Naravno, ja sam vrlo za omnivorsku ishranu, znači da se sve apsolutno uvrsti u ishranu, da se ne izbacuje nijedna grupa ili klasa namirnica ukoliko to metabolizam ili neki metabolički poremećaj ne zahteva, ali da se jede pravilno, odnosno da se dobro izbalansira i da se dobro ukombinuju ti obroci. Može da, zatim doručak da ne moraju biti jaja, mogu bi da budu i ostale pahuljice. A ako neko voli ili ako je nekom teško da žvaće ujutru ili ako je nekom teško da pravi jaja pa da se ne namiriši, jel tako, jajima ujutru pred posao, mogu da budu i pahuljice, ali nek budu sa nekim grčkim jogurtom, kiselim mlekom jogurtom, nekim skirom, znači da ima dovoljno proteina, jer same pahuljice imaju, to su ugljeni hidrati, imaju visok glikemijski indeks, a mlečni proizvodi imaju nizak. I to kad se spoji, onda je to niži glikemijski odgovor. I telo to ne percipira kao neki veliki skok sa insulinom. Zatim mogu u te ovsne pahuljice se dodaju bademi koji dodatno snižavaju taj glikemijski odgovor, možda se doda i koja voćka i da to bude doručak. Može doručak da bude i taj integralni hleb sa tunjevinom, opet sa salatom, sa sirom i salatom, može da bude neki namaz od avokada. Ako postimo, može da bude humus, može da bude tofu sir, može da bude isto neki tako biljni namaz, pa da li sa avokadom, da li sa paradajzom. Znači, sa nečim da ukombinujemo da imamo dovoljno proteina. Proteini su jako važni i u novoj piramidi ishrane koja je od januara meseca stupila na snagu i koja se značajno promenila posle 33 godine, savetuje se između 1,2 i 1,6 grama proteina po kilogramu telesne težine. Koliko to, šta to što znači da osoba, muška od 100 kila treba da unese 150 grama proteina dnevno. Što je dosta velika količina proteina. Koliko je to mesa? Ili... Da, dosta je to i mesa i mlečnih proizvoda i dosta je to. Zaista to mora dobro da se balansira i dobro da se uklopi. Zašto sam ovo pomenula? U svetlu posta i ishrane koja je biljna ili osobe koje žele da budu vegani, teže je ukombinovati i obezbediti dovoljan aminokiselinski profil i dovoljan unos proteina kroz biljne namirnice. Zato što većina biljnih namirnica nisu kompletni proteini. Kod životinja imate jaje, meso, sir, tunjevinu, to vam je sve kompletno. A kod biljaka često mora da se kombinuje. Kompletni biljni proteini su soja, kinoa. To vam je nešto što uvek kad pojavite, to je kompletni aminokiselinski profil, odnosno kompletan protein. A recimo mahunarke su siromašne aminokiselinom metioninom, a žitarice su bogate metioninom, a siromašne lizinom koje imaju mahunarke. Pa se onda često savetuje kombinacija mahunarki sa žitaricama. Šta to znači u prevodu? Pasulj sa pirinčem. Humus mažemo na hleb ili na neku tortilju. Ubacujemo dosta semenki, ubacujemo dosta orašastih plodova. I onda kombinacijom aminokiselina različitih
mi u stvari obezbeđujemo taj kompletan protein i u biljnom svetu. Znači, doručak je to. Šta je užina? Užina može da bude, znači, 3 do 4 sata nakon tog doručka, ili da napravimo recimo 4-4,5 sata pa da ručamo, pa da popodne imamo užinu. Zavisi kako je kome organizovan dan. Recimo, ako idemo na ta 4 obroka, znači možemo, ako volimo da ručamo bliže podnevu, onda napravimo doručak, ručak, užinu pa večeru, a ako radimo pa ne možemo da nosimo na posao ručak, to nam je komplikovano, onda doručkujemo, užinamo na poslu recimo i ručamo 3-4 kad dođemo kući. Užina može da bude neka voćkica sa morasima, bademima, lešnicima, indijskim morasima, znači da malo pojačamo tu voćkicu i da opet snizimo taj glikemijski indeks, odnosno odgovor o kome sam govorila, kako ne bi bilo opterećenje za pankreas ukoliko recimo imamo insulinsku rezistenciju, koja je nažalost pa preko 50% populacije sad ima tu insulinsku rezistenciju. Ono što je sad digresija za tu insulinsku rezistenciju, ono što je da kažem loše, odnosno ne daje dovoljno podataka pacijentu, kada vi uradite nalaz insulina na tašte, znači na prazan stomak, i 2 sata nakon doručka, vi dobijete neke vrednosti. Opseg insulina je od 2,5 ili 3 do 25. A insulin ne sme da bude preko 10. I vi dobijete recimo vrednost 22. I ko što je super, nisam boldovan, znači da sam dobar. Vi uveliko imate insulinsku rezistenciju. Zašto je to tako? Zato što se, nažalost, te naše referentne vrednosti formiraju kao plus minus 2 standardne devijacije od populacije. A sećate se kako sam na početku rekla da smo, nažalost, sve bolesniji, sve gojazniji kao nacija, i kada vam se referentna vrednost toliko, da kažem, toliki je raspon, vi ne znate jeste vi stvarno zdravi ili niste zdravi. I nemaju puno ljudi ni da vam kažu da li vi imate onda problem ili nemate problem. Tako da, evo, za sve gledaoce i slušaoce, insulin našte ne bi smeo da prelazi 10. Taj insulin posle 2 sata takođe treba da se vrati na početne vrednosti. Znači, između 6 i 8 idealno, pogotovo za žene koje planiraju začeće, da bi to sve bilo kako treba, a oko 10 ili ispod 10 bi bilo idealno. Do 15 još možda se toleriše pa da se malo hranom to sredi da padne, ali ne bi trebao da prelazi ispod 10. Ručak, tako je, da ne izgubimo nit. Znači, ručak bi trebao da bude, što bi rekli, kućni, kuvano. Srećom, sad ima jako mnogo ovih restorančića, da kažemo, brze hrane, ali nije to toliko brzo, upravo tako, kuhinjica, gde se dosta domaćinski kuva. Pa su to i neki pasulji, grašak, paprikaš. Jedino što je tu problematika, što to da bi bilo ukusno i da bi to korisniku bilo zaista prijatno za jesti, oni moraju malo da zamaste, da osole, koriste vegetu, da malo naprave neku zaprškicu da bi to imalo neku konzistenciju, i tu su te skrivene kalorije koje mi dodatno unesemo, a da ne znamo. To jest, kažemo, pojeli smo grašak recimo sa mesom i to je super, evo, zdravo sam jeo, ali ne znamo kako je taj grašak spremen. Da li je luk dinsta na ulju ili na vodi? Da li je napravljena zaprška sa brašnom ili je samo recimo izblendirana šargarepa, paštrnak, celer, pa je napravljeno malo, da kažemo, gušća konzistencija i da je napravljeno da bude... A znači treba da bude ovako? Treba da bude ovako kako sam rekla, bez brašna, da se dinsta luk na vodi, znači može se dodati ulje. Ne, nisam ja uopšte protiv ulja, daleko od toga. Ulje je nama bitno, pogotovo maslinovo ulje koje zaista nije svrgnuto, evo, godinama sa trona, razna ulja su se tu penjala dosta visoko, ali nijedno nije uspelo da se zadrži duže od par godina. Maslinovo ulje je zaista broj 1 i treba da se dodaje, ali najbolje da se doda na kraju. Znači, možete vi, ako imate šerpu ili tiganj gde se lepi pa nije baš na vodi najbolje, možete i na par kapi maslinovog ulja izdinstati taj luk, nije ni to problem, ali to su sve kalorije. Jedna kašika maslinovog ulja ima 120 kalorija. Jedna kašika. Pa sad zamislite da dodate sad 2 kašike za doručak, pa 2 za ručak, pa malo ovde, pa vi ste na 1000 kalorija samo od ulja, dok si rekao keks. To su te neke skrivene kalorije gde kao jede malo, a u stvari... Znači, za ručak kuvano? Najbolje kuvano. Može da bude pečeno meso sa nekim varivom, može da bude... Sa salatom. Sa salatom. Uvek salata, tako je. Uvek salata. Znači, vlakna su nam jako bitna. Jako nam je bitno da hranimo taj naš crevni mikrobiom. Ovo nam je zdravlje. Znači, to zaboravljamo i to smo tako nekako...
preskočili taj korak i srećom poslednjih 10 godina naučna javnost je jako okrenuta zdravlju crevnog mikrobioma i tu se pokazuje koliko je crevni mikrobiom odgovoran za imunitet, za mentalno zdravlje. 90% serotonina, hormona sreće, nam se luči u crevima. Znači, odatle sve ide. Ako vi lepo vaspitate te vaše bakterije, ako vi njih nahranite adekvatno, znači hranite dobre bakterije, a ne loše bakterije, one će vam višestruko vratiti i energijom, i tom nekom poletnošću, i zdravljem, znači imunološkom otpornošću. Zaista bakterije dobre višestruko i mnogostruko vraćaju uslugu ako ih hranimo adekvatno. Šta najviše vole? Salatu, bademe, semenke, to vole. Znači, one to najviše vole. Proteini su drugo što moramo da unosimo zbog nas, zbog mišića, gustine kostiju i tako dalje, opšteg zdravlja. Ali zato sad kažem, u svaki obrok samo da vodimo računa da su to vlakna. Da li to znači da takva treba da bude i večera? Pošto nam je to poslednji obrok u toku dana i ja znam dosta ljudi koji ne mogu da legnu gladni, ne mogu da spavaju gladni. Ne savjetujem ja to uopšte. Tako, i ako je večera onako malo slabija, nikako san da dođe na oči. A šta znači slabija? Ako mi adekvatno jedemo tokom dana, to dobro, ali mi smo naviknuti, da. Tako je, mi smo naviknuti da mi, što bi rekli, nasečemo par parčadi belog leba, da to bude šunkica, može slanica, malo kulena, baš ako je sezona. Da li si protiv šunkice, slaninice? Nisam daleko od toga, za doručak. Aha. Bolje za doručak. Može ponekad i za večeru, nije problem. Ali ako vi pojedete slanine ili pobasice ili šunke koja je slana za večeru, malo uzmete luka, jer je sad sezona, rotkvice, pa sve to tako lepo, prvo ćete biti žedni sigurno naredna 2 sata i morat ćete da pijete vode jer telo traži. To znači da ćete sigurno 1 do 2 puta noću ustati. Remetite san, kvarite san, prekidate onu sintezu melatonina o kojoj sam pričala i opet pravimo haos. Zato je najbolje da se najedemo lepo ako treba za doručak i šunke i kulena i slanine i svega. Ok, ne možemo baš luk radnim danima ako idemo među ljude, ali da napravimo tu neku, da kažem, taj neki balans, da napravimo plan, ako nam se jede šunka, ako imamo šunka, ako je sezonska, domaća, imamo svoje gice, da to jedemo i konzumiramo, ali u prvom delu dana. Ali šta onda za večeru? Za večeru može sir, može komad belog mesa, možemo da jedemo tunjevinu sa salatom, može da bude opet neki humus, pa da umačemo, recimo iseckamo šargarepu, iseckamo kelerabu, iseckamo papriku, iseckamo krastavce i umačemo u taj humus. I eto vam i proteina lepog. Ako nemamo problem sa viškom kilograma, možemo i malo hleba da pojedemo uveče, ali ne znam, jeste primetili da hleb nisam pomenula ni za ručak, ni za večeru. To sam htjela da pitam. Zašto? Tako je, pa zato što nam ne treba. Znači, složeni ugljeni hidrati. Nama treba i ujutru. Ali mi smo Vojvođani. Pa znam, sve jedno. Ovde raste pšenica. Slažem se. U redu je, sad vi u Južnoj Americi, gde ne raste pšenica, vi jedete banane, jedete avokado, jedete, ne znam, to što već pirač. Raste. Da, ali ovde pšenica. Nisam ja to izbacila. Samo u prvom delu dana. Branislava, želim da budem precizna. To. Može, kažem, može i za večeru, ako treba da se ugojimo, ako smo dete, u rastu i razvoju, u nekom periodu kad nam treba malo više energije. Ali ako smo u restrikciji, žena u perimenopauzi, tako je. Ne treba. Sa viškom kilograma ne dolazi u obzir. To stvarno ne dolazi u obzir. Uopšte? Pa nema potrebe. Zašto? Za čega nam treba složeni ugljeni hidrat u 7 uveče? Idemo da popijemo čaj i da se smirimo i da se okupamo i da spavamo. Za čega nam treba složeni ugljeni hidrat? Mi ne idemo da razmišljamo, mi ne idemo da obavljamo neke poslove mentalne, fizičke, kako god. Zato sam rekla, u prvom delu dana da složeni ugljeni hidrat, da da snagu, da da energiju, da se ta glukoza postepeno oslobađa, da nema naglih skokova insulina, da pankreas uredno radi, da smo vaspitali naš pankreas, da smo nahranili naš crevni mikrobiom. Integralni hleb najviše vole naše bakterije. Time se hrane. Moraju da se hrane, moraju da imaju vlakna, ali i složene ugljene hidrate. Ja nikad nikome nisam izbacila ugljeni hidrat. Nikada. Vi u voću imate ugljeni hidrat, tako da nisam baš sve izbacila. Imate vi, i to su prosti ugljeni hidrati, glukoza, fruktoza. Tu nema razgradnje velike. Vi u integralnom hlebu, integralnoj tortilji, u tim nekim stvarima vi imate razgradnje i postepenog oslobađanja.
prijateljica koja mi je tebe predložila za gošću, imala je problema upravo sa tom rezistencijom i ona je rekla kako je u vrlo kratkom roku zdravo izgubila 15 kg. I onda sam ja htjela da vidim ko je sad ta Branislava i zašto. Sad šta mi je ona rekla? Da je jako teško da se navikne na taj režim, da ima 3 obroka i 2 užine. Tako je. I ja sam bila začuđena kako to ko neko ko jede 5 puta dnevno može da smrša. Znaš, sad pazi, to je sve laička logika, hajde da to tako idemo. Ne znam da li bih, sad razmišljam, da li bih uspela da se tako hranim. Biste, sigurno. Tijelo bi tražilo. Da li imam vremena? Posle, navikli bi se. To je sve stvar samoorganizacije i plana. Ne mogu da vam kažem da često ne pitam kućane, a šta ćemo sutra za doručak, a šta preksutra da kuvam, a šta ćemo sada, tako da organizacija je stvarno ključ i morate imati taj moment nekog trenutka u svojoj kuhinji ili u svojoj kući ili da vam neko spremi da vi to razvrstate u stakliće, stavite u frižider i samo vadite i nosite. Tako je bolje, da. Da se radi nabavka na nedeljnom nivou, znači odete u Lidl, Univermax i ko se gde snabdeva, ima zaista svega svuda. Kupite sireve sa manje masti, a više proteina. Može mozzarella ponekad, može onaj cottage cheese, mladi sir, znači to sve može da se jede. Kupite tunjevinu, kupite sardinu, kupite gomilu salata, ima sad i tih salata, evo, sezona zaista obezbeđuje da imaju u svežem obliku, imaju oni salate u onim kesama, kutijama koje su stvarno spremne za upotrebu. Meso može da se zamrzne, da se kupi ranije pa da se zamrzne, može da se kupi jogurt, kiselo mleko, grčki jogurt, to su sve stvari koje zaista unapred možemo da obezbedimo, napunimo svoj frižider i vrlo lako obezbedimo brze, a zdrave obroke. Da, jedan detalj, vrlo bitan. Šta mi je rekla prijateljica koja je uz pomoć svog jelovnika? Kaže da je toliko bilo teško zato što ne da nije bila gladna. Tako je. Jer to je jedan od problema. Dakle, strah. Dakle, ne mogu da izgubim kilograme ako nisam gladna. I navika. Da, a niko ne želi da bude gladan. Niko ne želi da bude gladan, teško menjamo i navike. Nije bila gladna, tako je, teško menjamo i navike. Tako je. Evo sad kad pominjate vašu prijateljicu, ona je bila pacijent sa sledećim navikama. Ustane jako rano ujutru, znači 4-5, jer je takav koncept posla, tako je. Popije kafu, neka tu bude guarana ili tako nešto, doručkuje, to jest ja ne znam kako bi nazvala taj obrok, u 12, meni to već može i ručak da bude, ali ajde nek bude brunch, oko 12 i to bude nešto lagano, što ponese neka salata, nešto i kad obavi sve svoje obaveze tokom dana, to je 4, 5, 6 uveče, dođe kući i tada jede ozbiljni glavni obrok, kuvani obrok, zavisi kako šta ima i to je to. Vraćamo se na početak vaše priče i teme da zašto malo jedemo, a ne mršavimo. Upravo tako. Telo je u štednji. Telo ne zna šta će dobiti i da li će dobiti. Telo kad dobije ujutru kafu, ne daj Bože, nešto energetsko pored toga, automatski diže kortizol. Kortizol je hormon stresa koji je sjajan. Pomaže nam da mi preživimo, da možemo da funkcionišemo, je li tako? Ali hronično visok kortizol značajno utiče negativno na naše telo. Ometa normalno funkcionisanje organa i lučenje hormona. Utiče na to da se skladište masti pogotovo u predelu stomaka, a to ženama pogotovo u perimenopauzi dodatno pogoršava, odnosno otežava stvari. Treće, utiče na smanjenje polnih hormona. Kod žena, ako pričamo o ženama, progesterona i estrogena. Ako pričamo o muškarcima, testosterona. Tako da utiče na rad štitaste žlezde, usporava se rad štitaste žlezde, jer opet kažem, smo u onoj fazi čuvanja. I nismo jednostavno u fazi gde trošimo energiju. Njeno telo u momentu kada je došla kod mene nije znalo ni kada će dobiti hranu, ni koliko će dobiti nutrijenata i da će to biti dovoljno i za šta će biti dovoljno. Njeno telo je samo čuvalo. Meni je bio najveći izazov prvo uspostaviti kod nje doručak. Dogovoriti satnicu, da to bude u 8 recimo, i ako nije u onih prvih 2 sata što sam rekla, ako u 4 ujutru mora da ustane, ali evo dogovorili smo se da doručkuje u 8. Ona je rekla, ne dolazi u obzir da ja jedem jaje, ne dolazi u obzir da ja jedem ništa teško, ja ne mogu da jedem, Branislava, ja nisam gladna.
Ja sam rekla, dobro, ajte 5 zaloga, ajte molim vas napravite, ja ću napisati vašu porciju, ali vi pojedite i 1/3 i 1/5 i koliko god, samo krenite da dajete svom telu signal da će dobiti hranu i da ne mora više da brine. Da se opusti. Da se opusti. Zatim pojedite, umesto te salate koju ponesete, pojedite i neku voćku nakon par sati. I onda tu salatu ponesite, nek vam to bude ručak. Znači nema onda ručka u 6 sati pa se najedem. Ponesite tu salatu, ali stavite komad mesa, stavite tunjevinu, stavite 200 grama sira, znači nek to bude stvarno neki, da kažemo i proteinski bogat obrok i onda lagano večerajte uveče. I onda ona došla i rekla, dobro, ja ne mogu da unesem dovoljno proteina, ja hoću protein u prašku. Pa sam ja rekla, dobro, ja nisam za to, objasnila sve zašto nisam za to i ona je rekla, dobro, ajde, evo i ovde ću poslušati, daću šansu. Evo, dolazimo do toga da je ona preoduševljena, da je ona skinula mnogo kilograma, da je ona sebi olakšala perimenopauzu, da je ona izbalansirala hormone, da je ona spustila vrednosti, mislim da i TSH bio povišen kod nje. Ne bole leđa. Ne bole leđa, ima mnogo više energije, ima mnogo više snage. Gladna je u 8 ujutru, zamislite, ne pije kafu na prazan stomak. Znači, dala je telu da diše, da se opusti, da shvati da može da funkcioniše i tako ako je vaspitano. Sve je opet do vaspitanja. Kako tela, organa, tako i naših tih bakterija. Branislava, bližimo se kraju, ali ne bih htjela da odeš pre nego što nam u stvari daš neki savjet. Mislim, u principu sve si rekla, ali moje mišljenje laičko je da je jako teško prvo upravo to uspostaviti red u današnjem vremenu posla, obaveza i tako dalje. Dakle, u kojoj meri taj red može da bude ta neka putanja ka tome da izbalansiramo našu kilažu ili kod nas žena u najboljim godinama u perimenu ili menopauzi da pomognemo sebi da ti neki nus efekti budu blaži. Značajno. Taj spisak i taj plan značajno utiču i pomažu. Znači, ako vi u subotu ujutru napravite spisak i imate u glavi šta ćete jesti. Da je lakše tako. Upravo tako. Znači, deca mi idu u školu, znači za decu ne trebam ništa. Ili imam jedno dete kod kuće, jedno nemam. Ili imam svo dvoje dece kod kuće. Ajmo da vidimo šta kome treba i šta će ko jesti. Znači, treba mi, sad su sezonske jagode, koliko kila jagoda. Trebaju mi jabuke, to može da stoji i možemo kupiti. Imamo kruške, ne znam sad šta sve vole deca ili mi i kupimo po komadima. Ja nikad ne idem u nabavku da kupim kilu, 2, pola. Ja ne znam koliko je kila jabuka. Jer jabuka može biti ovolika, može biti ovolika. Razumete? Najbolje da bude ovolika, one na koje su, jel da, prirodne, tako i najzdravije. Ali po komadima. Odete i kupite komadnu jabuku, komadnu krušku, komadnu pomoranđu. Ok, jagode ne možete na komad, ali kupite ako je 250-300 grama porcija, izračunate koliko vam treba porcija, 2 dana dok one su, jel tako, jedre i tako kupite voće. Ako kuvamo supicu, znači treba nam zelen, treba nam nešto malo mesa za tu supicu. Ajde da pravimo grašak s mesom. Znači treba nam recimo 200 grama graška po osobi po danu, za odraslu osobu i recimo 100-150 za dete, zavisi opet i koliko dete ima godina. Puta, recimo ako ćemo za 2 dana da spojimo, zašto ne bi jeli grašak 2 dana, nema potrebe da, mislim jedino ako ne volimo baš jako da jedemo svaki dan različito, ali evo ja u mojoj porodici za 2 dana se sve sprema i recimo druge 2 dana ćemo da jedemo paprika špileći. Znači treba nam toliko puta graška koliko nam treba, jel tako, porcija i treba nam mesa, evo nek bude 150 grama po osobi po danu, puta i izračunamo koliko nam treba graška. I mesa. Ajmo da vidimo koliko nam treba za paprikaš. Šta ide u pileći paprikaš? Treba nam luka, treba nam šargarepe i treba nam meso. Jel tako? Ko voli belo meso, ko voli batak, ko voli nadbatak, kupimo komadno mesa i tako i pakujemo porcije. Znači, ako muž voli belo meso, da dobije komad mesa od 200 grama belog mesa sa šargarepicom. Ako, opet kažem, nemamo problema sa viškom kilograma, možemo da obarimo integralnu testeninu i da jedemo taj paprikaš sa, recimo, testeninom, eto, pšenice ponovo, ali ako imamo viša kilograma ili želimo da budemo u restrikciji, onda nam ne treba
nikakav prilog uz to, već imamo šargarepicu, jel tako, u tom paprikašu. I eto imamo već za 4 dana, znači 2 paprikaša, 2 graška, kuvana, zdrava obroka koju ćete skuvati u jednom danu, u 2 šerpe na šporetu, u isto vrijeme uzeti 8 staklića ili koliko vas ima članova porodice koji nose hranu sa sobom i samo poređati u frižider. Tako isto i supu, rasporediti supu i samo uzmu kesicu ujutru i svako uzme svoje porcije i kreće. To značajno olakšava bavljenje sobom, praćenje zdrave izbalansirane ishrane. Ručak je najzahtevniji obrok. Čak i da pojedemo ručak u toj nekoj kutlačici, kuhinjici, tim ekspres restoranima, i to može da bude ok, ali da biramo zaista da nije pohovano, da nije prženo, da ne pliva. Mene ovog pacijenti pitaju šta da jedem na svadbi. Jedite meso i salatu, ali samo da meso ne pliva ni u čemu. Samo da ga vidite, a ne da bude prekriveno šampinjonima, sosom od višanja, sosom od ovoga, sosom od onoga, jer tu su kalorije. Tu je ogromna količina kalorija, jer mora taj sos da se, tako, napravi. Joj, Branislava, bila si super, ali joj... Toliko pitanja. Ne samo to, nego mislim da je dosta teško, sad kad mi to sve govoriš, izgleda lako, ali sad kad postavim sebe u tu poziciju, Evo sad idete u nabavku i kupite nešto za beba, bar do srede se Nadam se da... Ovi su savjeti bili odlični, nadam se da će većina mojih gledalaca poslušati. Hvala ti što si se odazvala pozivu. Nema na čemu. Hvala ti puno. Docent, doktor Branislava Teofilović je specijalista nutricionizma. Čuli ste kako treba da izgleda jedan dan, šta se treba da pripremite, u koje vreme da jedete, pa eto, ajde da pokušamo da na neki način pomognemo svom telu, ali i svom mozgu. Vidimo se vrlo brzo, ako vam se dopalo ovo što ste vidjeli, molim vas ostavite like, može i komentar naravno i vidimo se vrlo brzo. Pozdrav!